I pozdrav svima, dobrodošli u novi video i u današnjem videu igramo Clash Royale kao što možete da vidite. I u današnjem videu ćemo da se borimo za Arenu 4. Ok, znači kao što vidite, dek koji sada koristim jesu Barbarian i Valkyra. Barbarian hat, musketar, strele, bomber, golden barrel i skarmi. Tako da. Idemo u još jednu borbu. Kako bismo pokušali da uđemo u arenu 4. Ok ljudi, znači sad ću vam da probamo da odaremo ovog lika, samo moramo da vidimo na početku kakav on ima dek. Okej. Pukni. Okej, ovo je neki spawner, ali čudno mi je to jer on je arena, nije spawner. Ok, moramo i mi da stavimo to kako bismo se rešili ove veštice. Ne tu, gde je tu, ne. Oh my god. Pucam tower kao ništa. Ok, ja mislim iskreno da mi u ovoj borbi nećemo pobediti. Jer on je osnovan ima brutalan deck. Poko nam je bomber. Ovo je loš. Ovo je loš. Ajde što se ne aktivira ona tamo ko ovo. Mi njemu ništa nismo takli. Verovali ili ne, ništa mu nismo takli. Ajde probamo sad barem nešto da mu taknemo. Hvalim ti se Bože. Da smo mu takli barem nešto. Sad ću onda stavi vešticu, evo je. Dve valkire imamo. Tako da, ajde da probamo da mu i dva bombera, ovo ekstra, ekstra, i dva ova, kako se zove, musketara, ali sad je sve to puklo. Sve je to sada puklo i možemo da nađemo, možemo da se nadamo. Ne, da sam imao variš malo vremena. Zašto? Minus 21 pH, ok, baš dosta. Dosta. Ali, šta da se radi? Šta da se radi? Ajmo da ubacimo to umjesto toga. Jer ovo je mala arena, tako da ljudi tu koriste neke slabe karte, tako da bomb tower može da pokupi i skeletone i gobline i tako te kartice. Ja nemam ništa drugo osim toga. Ne. Pustio sam ovog pedra da udari iz gitara. Ovo da, bar jednom. Dobro, puko jedan, puko dva. Dobro. Ovo je bomba, da ne radim.
Ovlašten da ti govorim, naravno, nešto sam da ti... Gdje sam još dobio? Ja... Ne, ne... Očekujem printa. E, ovo mi je jebački napad. Ovo mi je ekstra napad. To je to, to je to. Ajmo, samo da uradi, da udari jedan ovaj... Ne, fuck! Okej, ajmo to. Brz, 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 brz. Ne, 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 ne. Dobre. Dobro, odbranit ćemo se nekako sada. Ja se nadam da ne, neće da nam uzme ovaj tower. Ki ima ovo govno. Ajde pokušamo da se odbranimo, to je to. To je to. To je to. Kasnije sa fireballom, tako da uzeli smo mu pobedu. Odlično, odlično, idemo još jedno ovo, da probamo da uđemo za minu. Ok, ovoga moramo da fucking gladeremo. Dobro, koristi čine. To ne mora mi znači da će da nas odere. Okej, idu. O ne, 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 ne. Nisam se nadalo, Kiri. Ali dobro. Pukni, pukni, pukni. Jeeeeh! Okej, brže, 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 brže. To je ekstra, ekstra. Ekstra, ljudi. Tako da... Ljudi, ako ste se dovikli, pozdravite like.